Ja bih pre svega želeo da istaknem izuzetnu saradnju naše filijale sa lokalnom samoupravom. Ovako dobro organizovan sajam zapošljavanja sa ovim brojem radnih mesta, slobodnih radnih mesta, je dokaz dobre saradnje tokom cele godine, jer je nemoguće organizovati dobar sajam zapošljavanja samo neposredno pre sajma, već je potrebno raditi sa poslodavcima i sa lokalnom samoupravom kvalitetno tokom cele godine, da biste imali ovakav jedan sajam. Mi obično organizujemo u proleće jedan ovakav sajam i na jesen jedan ovakav sajam zapošljavanja. To je neki minimum, ali po potrebi može se organizovati više. Ja bih želeo da istaknem da ove godine imamo značajna sredstva finansijska za aktivne mere. Vlada Republike Srbije nam je omogućila 2 milijarde i 800 miliona dinara plus 550 miliona za osobe sa invaliditetom. Ta sredstva su namenjena našim merama aktivne politike zapošljavanja i njima će biti obuhvaćena 131.000 osoba, građana Srbije. Ono što je jako dobro za zapošljavanje, to je što je 2016. godina proglašena godinom preduzetništva, odvojeno je 16 milijardi dinara, Vlada je omogućila 16 milijardi dinara, od toga je 4,4 bespovratno. Godina preduzetništva se sastoji iz tri osnovne komponente. Jedna komponenta je direktna podrška preduzetnicima, druga komponenta je stvaranje preduzetničkog duha i treća komponenta je stvaranje povoljnijeg poslovnog okruženja, što će naravno sve se odraziti pozitivno na zapošljavanje. Paralelno sa ovim već navedenim ide i program transfera tehnologija od 6,9 miliona evra. Vlada Republike Srbije je izdvojila 1 milion evra, a Evropska unija je odvojila 4,9 miliona evra kroz program IPA 2013. U tom programu, između ostalog, bit će domaća pamet razvijena od istraživanja i rezultat istraživanja, razvijeni u visokoškolskim našim ustanovama, biti faktički komercijalizovani i prodati, odnosno transferisani domaćoj privredi. Sve to zajedno, sve druge mere će značajno doprineti padu stope nezaposlenosti, a ono što je dobro, što naravno u ovo doba godine kreću sezonski poslovi, tako da se nadamo daljem padu stope nezaposlenosti. Neki naš neposredni cilj je da svedemo stopu nezaposlenosti na 15%, radimo na tome i nadamo se da ćemo taj cilj ostvariti.